I čali, danas ćemo igrati Happy Wheels. Idemo ljudi. Jo. Da. Čekaj bre. Ovo trebam brzo. Nismo mi danas. Pogode. Jao. Čekaj, šta ovo sad? Gledaj ovo. Pi, brate. Idemo li na ovo čemu? Šta je ovo? Nešto dobio što Justin Bieber. Pogledajte. Idemo makisko. Evo, koliko krvi, koliko svega, koliko majko. Idemo ljudi moji, neko što dođe. Kapim, pojene, nije ništa kao da hejtujemo u legičastu boju. Ne znam ništa. What the fuck? Popadam neđe, čekaj. I papa ovdje. Čekaj. Ne, ovo sve da. Čekaj. Ovo je neka fora, šta je ovo? Ovo. Sin, bježi. Jao, evo. Hej, Pink, Maggie. Idemo slučajno. Idemo li na ovo šta? Kao udaš nema. Šta je ovdje? Šta nađe u dupe? Jao. Ček sad sve. Jao. Kom baci onaj. Sataru. Sataru. Neko mi bacio sataru. Govaj. Ja ne bi toliko još dao. Kuće. Ja, rase mili. Da, čuti bre, šta vrištiš tu? Ne, bre. Ne! Ajde, ne. Dobro. Jesi ti bre normalan, jesi ti bolestan, šta tebi? Ajde u glavu, jebi. U dupe ovu sataru. Dobro je happy. To je moja najveća sreća. Koliko vrata je bili na tu povod. A bukvalno ovu mašinu. Skočko, kako se zove. To nije... What the fuck je ovo? Ovo sad unazad treba vidjeti šta. Ovo je botež. Ovo pogodi je. Fuck. Idemo ljudi ovdje. Ovaj je tu. Irvaci. Ljudi. Ovdje mi pakami. Kakav je. Samo da znate ljudi, ja sam imam nezanimljiv čovjek. Šta je ovo? Boj mi to tu zabila Irvas. Moga to Irvas. Uzeli smo puta da uzmemo čet. Čekaj. Idemo, nije mi su bitni popcorni. Bitno mi je da pređemo šemu.
Ajmo Irvaci. Šta je Irvaci? Jebem li vam život, glupi Irvaci. I još gluplji da vam razu. Aj! Ovo nije moguće da pređem. Idemo na sledeću šemu. Idemo ljudi na ovo, šta šemu, da ćemo da idemo. Evo, šta je ovo? Idemo, evo, tamo smo vidjeli stranačku lanac. Ishrani. Šalim se bre. Idemo, uđe boce, pivški boce, bježi bre. Pivški boce, bježite. Bili smo. Idemo da pređemo šemu. Šemu lanac. Lanac bicikl. Što mislite mi je ovo lanac bicikl? Nije bilo neki lanac, Bog zna zašto. Evo ga, sjekira. Bježite boce! Znači boce za pivski. Ovo su stakane boce. Uglavnom pobjede da se posjećajem. Samo se nemojte da se posjećajem. Ali ima vratno ima napadu organa, sve bude. Šta hoćete? Bukvalno. Idemo da pređemo ovo. Šta je ovo? A ja... To je ovo, čekaj. Imam ovdje jednu ideju, dobro. Čekaj, ne! Čekaj. Idemo probati još jednom. I još jednom, ajmo, brate, mili da proći. Šalim se, nećemo još jednom proći, dok ne pređemo. Bježite boce! Šalim se bre, kako pivo za tu serem. Kako te godina, mislim da hoću, možda neka kao... Glavo sam... Beži glavo! Odim sin. I jebi ga, ne! Mada i opet sam se ovdje nabio. Ej! Ljudi moji, još jednom da probamo. Ajmo što da pređemo. Ajde više, ovaj kod će propade, ako ovu šemu ne pređemo, klip će da propadne. Idemo brzo. Gledaj sinjicu. Skoči. Fuck. Ili to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. I ajde. Ćao.